Da me ci svima, draghi voi. Ovako se nešto doživljava samo jedan put u životu, ali vas se jako lijepo vidjeti. Želim samo reći da vam hvala lijepo od srca što ste, evo tu, došli ste. Treba biti koncert, međutim, neće ga nažalost biti večeras. Ali ćemo ga prebaciti 31.10. Stoga vas čekam sve, jeste čuli?